poticaj je Grad Fond. I u kome je vodila development sa dugogodišnjom tradicijom i poverenjem od samih sugrađana, sa kojima smo izgradili neki slogan da je Bodyline mesto od sebe. Danas je tačno godinu dana, smo otvorili teretanu na Zrci i to smatramo da je bio pun pogodak, primećujemo kako broj vežbača raste, imamo sve više članova koji su zadovoljni našom uslugom, kako sa opravom teretanu, tako i za drugo. Danas, kao vjerom da je rođendan, smo odlučili da napravimo nagradnu igru i za razloga što smo želeli da nagradimo naše vežbače, da im se na neki način zahvalimo što baš nas videju kao mesto gdje ćemo prikrati. Kada ste deo jedne velike zajednice kao što je Bodyline, naravno se često dobijemo pitanja naših vežbača da li je to, da li ćemo tu da se dostanemo ili planiramo još nešto za budući period. Ne mogu puno dodati, ali ono što mogu da kažem jeste da planiramo nešto veliko, nešto novo i nešto za subotice kao sada je to.